Emisija Da, možda ne bavi se stanjem institucije u Srbiji. Gde je izvor njihove moći i ugleda? U zakonu, partiji ili ličnosti? U emisiji govore narodna poslanica u Skupštini Srbije, potpredsednica Narodne stranke Sanda Rašković Ivić, član predsedništva SNS-a i predsednik poslaničke grupe SNS-a u Skupštini Srbije Aleksandar Martinović, zamenik predsednika poslaničke grupe SPS-a u Skupštini Srbije Neđo Jovanović. Da, možda ne. Večeras u 21 na prvom programu RTS-a.